Pravim Karađorđevu šniclu. Znam da je uglavnom ljudi vole, mada je onako velika uvijek, pa nekad bude za 2 osobe, nekada za 1, zavisi ko je koliko ješan, ali nema ko ne voli punjene šnicle. Bilo da se radi o telećim ili o svinjskim, to je sada već izbor koji je na vama. U svakom slučaju, evo načina kako možemo lako da je kod kuće napravimo. Ne zahteva toliko puno stručnosti i znanja. Samo treba malo vremena dok se ono meso izlupa, ali posle sve bude tako lepo hrskavo, ukusno, prepuno kajmaka ili možda nečeg drugog. Pravim i tartar sos koji savršeno ide uz Karađorđeve šnicle, a ostalo od priloga je na vama, ono što poželite. Karađorđeva šnicla. Za početak krećemo od mesa. To može da bude teleće, iako je ovdje malo češće svinjsko. Odseći ćemo ovdje ovaj repić i nećemo bacati, zato što ćemo to da prosto napravimo posle i da ispržimo kako god. I glavu. I od ove sredine ćemo da pravimo jednu veliku šniclu. Pritom, onaj višak žilica, kao što, evo, zbog toga ne mogu recimo ovdje da dobro presečem, ćemo također da odstranimo koliko možemo, mislim, to profesionalci rade odlično. Evo, meni ova tu recimo baš smeta, pa ću da je skinem. Tako. I ovdje još malo ovo i onda možemo da tanjimo. Sada, nekada uopšte nismo koristili nešto iznad, stavljali da kada lupamo meso. Sada ću vam pokazati ono sa stretch folijom, verujem da mnogi znaju, ali eto, možete to da upotrebite kao način. Tako. No, pre toga kako da istanjimo naš svinjski vrat. Zasečemo na pola ovdje, u stvari u sredini. Ne idemo do kraja nikako, dakle ne presecamo, samo zasecamo meso. Evo ga. I sada, vidjela sam profesionalci kako oni to iz 2 dela sad izlupaju, međutim, meni da bi bilo lakše, ja to još jednom ovdje sa strane ovu polovinu isto zasečem, pa zasečem i ovu drugu, malo više puta prosto sebi olakšam. Tako, možda i još malo šta fali. Tako. Sada ovo meso ćemo da lupamo, ali pre toga ću samo da vam pokažem. Krenula sam pa rekao ajde da to pokažem za početnike, možda ne znaju. Ovu običnu stretch foliju sada uzimam i nekoliko puta sam išla levo, desno i ovako preklapala, pa ću sada evo da pokažem još jednom kako to ide. Evo. I lepi se jedan sloj na drugi. Opet ću sada je vratim nazad. Ne morate svaki put da sečete, samo preklapate. I tako dobijemo ovako neku malo deblju foliju koju možemo da stavimo preko mesa kada ga tučemo, odnosno kada ga tanjimo. Sada ću evo da vratim meso, to je to. Nazad. Možete ispod daske, opet za početnike, da stavite neku krpu, prosto kada budete lupali da to ne lupa cela zgrada ili kuća, svejedno gde ste već, da malo ublažimo taj zvuk. Stavim evo sad ovako preko i ništa, uzmete bat i lupate. Ovo je samo dosadno, ništa nije teško i komplikovano, samo je dosadno dok ne izlupate kako treba. Oni koji su jače, to će uraditi brže. Mi malo slabijih mišića ćemo sporije, ali na kraju to sve bude kako treba. Bitno je samo da budete uporni i da tanjite. Posebno obratite pažnju ovdje na ivice, dakle na krajeve s jedne i s druge strane, jer njih u jednom trenutku preklapamo, pa je bitno da budu tanki, da nam ne bi kada napravimo Karađorđevu ti krajevi bili debeli, a u sredini tanka. Karađorđeva. Evo, to je jedan mali deo, sad ćemo da nastavimo, jer što je tanja, to je bolje, naravno nemojte da je probušite. Gledajte da bude tanka, ali ne probušena. Tako. Dakle, ne zaboravite krajeve ove ivice najviše. Kad smo to napravili, sada možemo da posolimo, pobiberimo i punimo kajmakom. Ovdje imam so, pa ću fino da posolim, koliko želite naravno. Ja volim da stavim i malo bibera, vi ako ne volite ne morate.
Neko stavi suvi začin, prosto ko šta voli. I sada stavljam kajmak. Stavite ga onako da ga ima. Naravno, ne skroz na krajevima, već ovako u sredini. Tako. Evo ga. I sada zašto je bitno da ovi krajevi što su tanki? Zato što ćemo ovako da preklopimo, da nam ne curi kada se bude pržilo. I sada je jako važno da ponovo izlupate ovo, da se spoji. I stanjite dodatno sada. Evo i drugu stranu ćemo da spojimo. Eto gac. I sada uvijamo. Dobro. Tako. I ovo ću malo isto da dodatno izlupam kako bi se, evo ga, bilo dobro. Sada ćemo malo ovako da ga, prosto da bi se sastavio što bolje. Tako. E sada, uzimamo foliju, ne ovu koju smo lupali, nego drugu i uvićemo u foliju kako bi to ostalo ovako čvrsto i kompaktno. Profesionalci bi rekli da treba sada da ide u frižider, da odstoji neko vreme. Ja sam jedan već unaprijed stavila tamo i stajao je, a ovaj baš namjerno neću. Pa da vidimo razliku između onog koji je stajao i ovo koji nije. Jer nekad prosto nemamo vremena da nam stoji, nego moramo odmah da pržimo, da dajemo porodici ili sebi da ručamo i onda to vreme nekad prosto nemamo. Pa da vidimo razliku da li je baš toliko bolje ili možemo ipak i ovako. A jedan ću sada da napravim i da ga stavim u rernu. Pošto ima onih koji prosto ne vole to prženje u ulju, iako je Karađorđeva poznata po tome da bi trebalo da se prži u ulju dubokom. Ali hajde da vidimo i kakva će biti kada je iz rerne. Tako da ću sada uviti još jednu, a onda idemo dalje. E sada ću ovu da stavim sa strane. Odnosno ovako malo. Pa ću da vam pokažem to uvijanje ako stavljate u frižider. Foliju ovu ovako otvorimo. Možemo da sad stavimo makaze, prosto da, tako. Evo ga. I sada uvijete. Gledajte da vazduh isterate. Sav. Tako. Evo. Zavrnete s jedne i s druge strane i takav sada stavite u frižider da stoji ako imate vremena. Ovaj neću, a onaj sam ja već stavila tamo. Tako. Sad ću ovaj treći da napravim. Isti postupak kao i onaj prvi, tako da ne moramo sada ovo detaljno da pokazujemo. Ova će ići recimo u rernu, a ove dve na prženje. I evo, ono što nam je potrebno za pohovanje, to je kao standardno što bude kada pravimo bilo koje pohovane šnicle, brašno, jaja i prezle. S tim što ću jaja samo malo sada da umutim. A koliko stavljamo jaja, odnosno prezle i brašno, to sad stvarno zavisi isključivo i samo od toga koliko Karađorđevih šnicli imate. Ako pravite jednu, stavit ćete puno manje nego ako pravite 2, 3, 4, 5, zavisi već od količine. Evo ovako. Umutila sam jaja, brašno je tu. I sada valjamo na sljedeći način. Oni koji su pravili ikad bilo kakve pohovane šnicle, naravno da znaju kako. Početnici su verovatno malo uvijek zbunjeni. Da li prvo idu jaja ili prvo brašno ili obrnuto ili šta je prvo, šta je drugo, šta je treće. Pa evo, ovo je korak po korak baš kao što sam složila. Prvo uzet ću, evo na primjer ovu koja je sa sobne temperature odmah nakon što je napravljena. Stavljam u brašno. Tako, uvaljamo dobro sa svih strana. Tako, utapkajte slobodno, poslije ćete da otresete višak. I gledajte i ivice ove skroz da također utapkate. Dakle, evo, to je to. Tako, slobodno tresnite, malo donji kraj, ovaj kraj.
Tako da se to sve lepo sjedini. Evo ga. Zatim ide malo mi je ovo kraće, u jaja, pa sa svih strana, pa ivice s jedne i s druge strane. Tako. I onda na koncu u prezle u koje ćemo dobro da uvaljamo našu Karađorđevu. Jer želimo da onako bude lepo. Da ima ta korica. Tako, okrenite. I također ove ivice dobro popunite, odnosno krajeve. Evo. I kad nam se ulje dobro zagreje, stavljamo da se prži u dubokom ulju. Sada ću ovako i ove ostale dve napravim, pa ćemo da pratimo i ovu iz rerne, a i ove. Evo, sad ću samo ovdje da je prebacim, da bih imala mjesta i za ove druge dve. Tako. Ovo mi je ona koja će ići u rernu, pa ću odmah i da je ostavim ovdje u ovom plehu. Tako. I ostala mi je posljednja, ova iz frižidera. Evo je. To je ta koja je hladna, stajala je tamo. Inače, ono što sam naučila također od profesionalnih kuvera jeste da pohovanje bude bolje, ona opna bude hrskavija ako je hladna prethodno, tako da verovatno i to ima veze. Ali u svakom slučaju sve zavisi od našeg vremena, nismo restoran. Tako. I sada ove dve hladnu i sobne temperature stavljam u ulje, središnju u rernu. I evo, ulje mi se greje. Za početnike savjet da znate da li je ugrejano, ovako bacite nešto malo unutra, prezlicu ili nešto i vidite da se prži, znači možemo da stavljamo i ono što pržimo. Kao što sam rekla, prvo ću da stavim ovu hladnu iz frižidera. Tako. Vatra ne sme biti najjača jer ćemo s polja da ispržimo, unutra će biti sirovo. A ne sme naravno da bude ni najslabija, neka srednja vatra i ostavimo da se prži. Sad ja bih rado stavila ovdje pored ovu drugu, pa paralelno, istovremeno, ali se plašim. Ne plašim se, malo ću ovu da čušnem, da ne gubimo vreme. I da ih pržimo. Fino, paralelno, a ova ovdje ide u rernu na 180-200 stepeni i tamo se peče. Imamo vremena tamo da napravimo tartar sos, onaj lepi preliv koji ide savršeno uz Karađorđeve šnicle i lako se pravi. Možete, ako želite uz ovo da jedete i pomfrit, da stavite i njega da se peče. Ja ću ga svakako napraviti, ne morate, to je sad stvar izbora. Može i pire krompir, može samo neko povrće, potpuno je svejedno. Evo, za tartar nam je potrebno, ovdje sam stavila malo majoneza, pa ću dodati krastavčiće. Ovdje imam neka 4 komada, samo sitno iseckate. Možete i da izrndate. To je možda čak i lakše i jednostavnije jer potrebno je da budu sitni unutra, ne krupni. Zatim unutra dodajemo, može i ne mora, malo senfa, limuna. Možete čak i soka od krastavčića, ono što je ostalo. Mrvicu soli. Tako. Stavljam mirođiju, nemam svežu pa ću staviti ovako malo ovu suvu. I malo bibera. Tako. To ću sve da promešam i dobili smo tartar. Evo ga, on nam je spreman. Kada bude bilo potrebno. I evo, vadim jednu. Tako. I ovu drugu ću da stavim na neki drugi tanjir sa strane. Ne može sve u kadar da stane. Tako, ovo tu i tu, sve nam je spremno. Ovdje imam pomfrit koji ću da stavim s obe strane. Tako, malo posolite pomfrit.
naravno, podrazumeva se. Zatim ovdje imam tartar sos koji ću fino da stavim preko. Na vrh, neko ga stavi sa strane pa onda ko želi umoči. Ja ću ovako. Tako. Malo čeri paradajzića. Tako. Svuda. I služe uglavnom sa onako kriškicama limuna, pa ko hoće valjda da doda još. Ja ću da stavim sa strane, pa neka ga, ko želi. To je to. Tandaradam, Karađorđeva, gotova. Ova. Zatim ovdje mi je ona koja je bila u frižideru. Ja na izgled ne vidim razliku, ali probat ćemo. Ova iz Rerne još nije gotova, to bih rekla. I delo je najmanje primamljivo, ali zato ćemo da probamo ovu dok ona ne bude gotova. I evo, stiglo vreme da se proba. Sad ću da sklonim ovu lepu dekoraciju što sam stavila od limuna. I da sečem direktno ovako po sredini. Hrska fino. Vruće još lepo. I evo, kada stisnem ovaj kajmakčić, curi kako je dobro. Lepo curi ovaj kajmakčić i sve iznutra. Evo, sad ćemo da... što volim kad ovako sve izlazi iznutra. Ovo lepo sočno. One su poznate po tome da su baš sočne. Sad ću morati da vodim računa jer je jako vruće. Kao što piše, girls can do anything, pa tako i Karađorđevu šniclu koja je prava, ono što bi se reklo muška. I ja znam da moji muškarci u kući jedva čekaju da završim snimanje i da raskomadaju ove Karađorđeve. Stvarno ljudi jako ukusno, onako baš je sočna, baš je gurmanluk, pravi. Mislim, kao u restoranu, a domaće sami smo pravili, znamo šta smo stavljali. Sada ću ovu drugu tu da stavim, ona što je bila u frižideru, što smo rekli da je hladna kad se pržila, da vidimo ima li neke razlike. Lepo hrska. Što volim kad ovako izlazi i curi. Znate šta, ja ne bih rekla da tu ima neke razlike. Baš što se ovih naših domaćih uslova tiče, tako da slobodno pržite odmah ako nemate vremena za bilo kakvo čekanje. Jer je isto ukusno. Dobro, pa dobro. Sad ću da sklonim ovu, a da izvadim onu iz Rerne koja se najduže pekla, da vidimo nju. Nisam izgledom fascinirana. Tu nam je kajmak malo iscurio. Naravno nije mogla da se uhvati ona zlatna boja, kao kada je ulje, jer je ipak iz Rerne. Sada, da li je ukusna, provjerit ćemo odmah. I da je presečemo. Naravno, ne može da bude hrskava kao kada je iz ulja. Iznutra, pa jeste, pečena je. Baš je dugo bila u Rerni. Malo mi više kao da je kuvana, moram da priznam, nego kao da je pečena. Evo, probat ćemo, pa ću da vam kažem i ukus. Znate šta, ukus je okej. Mekana je, ali nije hrskava kao što su ove iz ulja, mislim, logično. Tako da, moji bodovi idu apsolutno za ove iz ulja. A, kad je Karađorđeva, to je tako. Uživajte, jer kada je najbolje, onda je... bre.